Dom B612 je koncipiran kao neki nezavisni studentski kulturni centar koji je nastao pa se već skoro 4 godine sa idejom da se negde stvori prostor koji vode mladi za mlade. I ekipa koja je to sve počela, mislim da je negde htela da napravi prostor prvo za sebe, da bi oni mogli i da provode svoje vreme, ali da realizuju neke svoje ideje, onda i da otvore taj prostor za druge koji takođe imaju nešto da bi htjeli da realizuju u gradu, nemaju šanse za tako nešto. Od samog početka tu su svirke, filmovi, prezentacije različitih knjiga ili nešto, izložbe, ali opet to sve zavisi od udeo tih sadržaja zavisi od nas samih i od toga koliko mi motivacije imamo ili šta nam se u tom momentu sviđa, zašto smo zainteresovani, pa se tako i sadržaj negde i program na mesečnom nivou menja. Pa mislim da je aktivizam kao negde podsvesno vrlo bitan deo svega ovoga, jer mislim da kao da nije postoji u svim tim ljudima i u svima nama aktivistički aspekt da ovo ne bi ni nastalo, jer to je sve nekako određeno DIY, da tako kažem. Ali kao nekog za sad otvorenog aktivizma i nekog kao društvene neke reakcije, mislim da nema, to, mislim da je to posledica zapravo količine ljudi koja je ovde kao član i kao naših različitih interesovanja i ideja koje imamo. Ali mislim da se negdje sad već mi polako posle 3-4 godine profilišemo u tom nekom smislu. Mislim da je vrednost da je ideja to da svako ima pravo da pokaže svoj rad i da svako ima prostor u svom gradu da uradi nešto, ali s druge strane dok to nešto ne krši prava drugih ljudi, da jednostavno da se svi negde međusobno poštujemo, da poštujemo svoj, ali i tuđi rad. Dom sam kao tako funkcioniše trenutno sa nekih 10 članova i mi smo tu negde da svakodnevno održavamo ovaj prostor i da negde smišljamo program, ali funkcioniše opet po principu da smo vrlo otvoreni za saradnju sa drugim i pojedincima, ali i udruženjima. I negde mislim da smo spremni na kritiku, jer kao svesni smo toga da ne radimo baš neke stvari kako treba i da ne znamo sve. Ali opet mislim da imamo neki kao vrlo lep odnos zapravo sa kao mladima koji nam dolaze sa ovim gradom trenutno, jer to kad god nam je trebalo pomoć, ljudi su nam pomagali, bilo da su nam donosili stolice koje smo tražili, čak i tu financijsku pomoć. I da, mislim da je zapravo ta pomoć i kao ta neka solidarnost postoji na nivou nas kao generacija, ali da negde kao institucionalna saradnja negde na nivou grada, tu i dalje nismo baš najstabilniji, niti smo imali zapravo neku konkretnu saradnju. Postoji ta generalna ideja da smo nezainteresovani, demotivisani za bilo šta, niti da nas ništa ne interesuje. I mislim, definitivno ima i takvih, ali mislim da suštinski to nije tako, mislim da su to primjeri Dom i KC Lab i druge organizacije koje se pojavljaju u Novom Sadu i koje funkcionišu u Novom Sadu. Ali da se ta slika o nama kao nezainteresovanima stvara zato što suštinski nas niko ni ne gleda na neki način. Niko se ni ne bavi nama, ali se i onda kao oni sad ništa ne rade tu, a niko baš ni ne vidi ovo što radimo. Niti nas pita bilo šta, nismo suštinski pitani. Mislim da nas nekako treba pustiti da radimo stvari i sugerisati kako bismo te stvari mogli da poboljšamo ili ne. A nekako do sada, mislim, to sve bilo kao pustili su nas da radimo što hoćemo, ali su nas gledali kao pa ne radite to dobro i samo na tome negde ostalo. I mislim da je jako bitno razgovarati, prići nam i pokušati da nas nekako uključi zapravo čitav moment institucija, jer dogod mi nismo povezani zapravo sa institucionalnim momentom Novog Sada i kulturu u Novom Sadu, mislim da ćemo ostati negde na marginama čitavog dešavanja. Mislim da ta titula jako dobra i da može da donese jako puno stvari. Danas suštinski ne treba da bude ograničena samo na 2019. Da ta 2019. treba da bude samo početak nekog boljeg odnosa sa mladima i da nakon toga treba da izgradimo zapravo temelje negde u komunikaciji sa mladima i u pristupu i u načinu rada sa njima, zapravo sa nama. I da bi to bio najveći benefit svega toga, to mislim da se i dalje nije dogodilo. Mislim, svi se nadamo da će se dogoditi i bilo bi super da se dogodi. Mladost, neznanje ili impulsivnost je lepo. Nekako, svi smo mladi još neko vreme, i svi smo bili jako mladi kad smo ušli u sve ovo.
neznanje, te impulsivnost su bili, ja mislim, ključan zapravo faktor da sve ovo nastane, jer niko ne bi, ja mislim, ušao u ovu priču da zna šta ga očekuje i sve se nekako, pogotovo u početku, radilo, samo kao da ga odradimo, što mislim ti kao najbitnija karakteristika mladosti. I na kraju, kroz što god da smo prošli, kako god da se ova priča sa Domom završi, mislim da će ostati jedan kao jako lepa stvar u Novom Sadu i za nas kao pojedinca i za Novi Sad kao takav.